Drago mi je što smo se okupili, ovo je 7. godina za redom pred najveći hrišćanski praznik Vaskrs, da uručimo jednokratnu novčanu pomoć deci bez roditeljskog staranja pod starateljstvom, kako bi mogli da ravnopravno sa ostalom decom zadovolje svoje prioritetne potrebe. S obzirom da lokalna samouprava izdvaja sredstva, svu ostalu brigu, dakle, vodi Centar za socijalni rad za opštinu Pirot, dala bih reč direktorki Centra za socijalni rad, Mariji Vasić, a posle toga će da vam se obrati predsednik opštine i da vam uruči rešenje o jednokratnoj novčanoj pomoći.